Stigla je. Pa evo, gledamo nju. Znam da je ostavinska rasprava za koji dan. Ja sam došla po svoje. I mislim da je okej da bar mi sad nešto dobijem. Kako se zove Amala? Ova nova za Šanku. Maja se zove. Maja se najluči. Ti si kao neki mačo, a? Smrt fašizmu i živila gospe! Ne mogu živjeti ja.